krećemo. Ovo je nekad bila gostiona na Savskom mostu, sad se zove Senator. Savska cesta. Još ima od drveća grana po zemlji svugdje, još nije sve počišćeno, ali jako efikasno čiste i brzo. Nova petlja, ali tramvaj ne vozi, izgleda kak je nekad vozio tu prek Savskog mosta. A možda i vozi. Evo, tak smo se spetljali. I stižemo u Remetinec, omiljeni hotelski smještaj za sve političare. Ulica Ive Rodića na desno. Lučko. Tu sam nekad letit se drilicom, to je sportski aerodrom.
malo. Evo, ovo je Dubravka koja je napravila fini ručak danas, doduše mi smo skoro sve već pojeli, ali još ima malo, ako je neko gladan, sam si vi zemite prek televizije, ako imate takav televizor. Dođite k nama, pozivamo vas, mi smo dobri domaćini. Je, a ovo od traga se ja derem na televiziji, plašim vrade po Zagrebu. Je, evo, Dubravka je dobar domaćin. Nema iz vidiš prazne. Kak se to naliva odmah tu. I dobra kuharica, bomo ju oženili za nekog u Australiji, ak Bog da. Tako je. Ako hoćeš, ne, ak nećeš. I onda ja postajem Australka. I onda te odmah za kuharicu kod mene zaposlim i kokice da mi hraniš, da ja mogu hodat naokolo. Duplu porciju skuham i hranim kokice. Je, je. Ti sam jedi, osjećaš se kak doma. Tako je. Je. Ja, meni je dosta, ja sam odlučio kile skinuti, jer me inače ni jedna ne buštela debelo. Znaš kaj ti je problem u starosti? Trbuh ne mreš zgubiti, a noge i ruke ti se tanje. Onda zgledaš ko krumpir sa čačkalica. Je. Evo, Mladen i Valent prvi put u hrvatskom Leskovcu gostuju. Razlika je 7,5, da ga zovemo. 8, 8. A, Kambera. Pa nemre... Adelaide 7,5. Je, pa ne mreš ga zvati kad je... Evo, Valent ne bubere ovo kad mu velim da je sviral u hrvatskom Leskovcu. Joj, veli mi Dubravka da ove sve kolače moram sam pojesti da je ona na dijeti. Da, prelazimo sama sada na neki digestiv, konjak ili ovako. Pelinkovec. Neka je tako, a ima i luka, a ima i fini, fina, ne znam, zaboravio sam kaj pijem, ali fino je. Kaj ti mene hoćeš zdebljati? Pa već sam dosta debeli. Je, Dubravka je u međuvremenu našla ove moje druge prijatelje kad sam delao na željeznici, tada smo sad posle otišli na kavicu kod tu blizu negdje, a bomo i druge našli. E, Valent, Valent, treba si ići s menom da viš kak je tu veselo. E, to je iz tog Cvetlina, to je Zagorju gore. Aha. Ne znam jesi to čula, Cvetličanka se zove pjesma. Cvetličanka, jesam. Pa daj se sedni malo, odmori se. Pa ne moraš spremati, bo mi to sve popili ovaj, do na večer. Do na večer. Da malo napravimo prostora da dođe vino do izražaja. Je. Ono, iz Tuga za jugu. Je. Laški rizling pijem, nisam se mogla setiti kaj pijem. Da, nemam graševino, sorry, ali... Alo, mislim da je dobro. Odlično, je, super. Je, drago mi je, da. Dobro rukica, pijem. Evo, konačno sam dočekao prave kremšljite i tu je majstor za kremšljite Jadranka. To sam ja. Ja sam rekel njoj već da joj dam kompliment, najbolje kremšljite kaj sam jel danas. A ne, mislim, stvarno su fine. Stvarno su fine. Najbolje kaj si danas jel. Je. Eto, tak se mi častimo u toplom Zagrebu, dok vi u Australiji se svi smrzavate. Pa sad budite zavidni koliko hoćete. Ja ću staviti na YouTube, pa da... Evo, ja sam imao danas specijalnu milost od Jadrake, dobio sam 3 kremšljite čak. E, jako su fine, moram priznati. Ne samo danas, nego... U zadnjih 18 godina, od kada nisam bil tu, nisam takve krepšnice jel. Pa ne, ja ne stavljam brašno.
Pa sad još pitam kako se pravo ovo? Nego gustin, kužiš? Ja, gustin? Da, da jer... Znači samo žumanci ili čitava jajeta? Ne, idu ti žumanci se... Zagreb počinje od kalipsa, jel? Od kalipsa. Da. A kaj je, ovo je elipsa, ovo nije kalipsa. Ali firmu možeš njihovu snimiti. Ovo je elipsa. Gdje je point? Evo, vidim. A, vidim, vidim. Ko se ja sjećam, bio sam tu? Je, bio sam. I dobio sam kolekciju bosanskih viceva. Točno, od Zora nam. A, od Zozle, Zozle je umro inače, među vremenu. Ma nemoj, si čuo mlad? Taj kolega je umro. Umro je taj kolega. Isto, mladim danima. Pa to ti ja velim, koliko god ljudi pričaju, ali to ti je ta, to cijepljenje. Sve mladi ljudi umru i to od srca. Kaj su inače, bave se sportom i sve. Od raka jednjaka, to nikakve veze nema ni s cijepljenjem, ni sa... A pušenje? Pa već dugo ne puši, isto ko nije. Prije 20 godina presto. Evo, tu se meni, da vidiš? Se sjećaš? Je, tu peške. Hello! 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 Pa dobra je cesta, ko je rekao da su rupe? Ne znam, tako. Nešto su popravljali, ali još to nije. Znaš šta, ja znam kako loše rade ove utore, odnosno od kanalizacijskih i ostalo. Prenisko ili previsoko. Ili previsoko. Je. Tako da. To sam jučer na vijestima čuo, neke su pričali o tome i veli da to neku cestu grade i veli nadaju se da će biti utori u ravnini sa cestom. Klupice, stepenice, spomenici. Je, to vidi, ima novih kuća koliko hoćeš. Da, sad smo u Lučkom. Dalje je Lučkom. Jako često. Da, da, uče, da, zadnje vrijeme. I to ujutro policajac odradi sat vremena i onda im za toga više ne uključe. On ode. Ja recimo u 7 kad idem na bus, više ga nema. I lako je busu, mislim, vozač se ono uletava. On je ono masa, količina, broj ljudi, svim tamo, moraju mu stati. Yeah. Ali osobni auti, teško se probio. A čak imate i Slava Ukrajini napisano. Mm-hmm. Najviše Ukrajinke. Da, to najviše vole. Imali smo jednog kolega i on je umro kad je Ukrajinke spušao. Imre. Imre. Oni su radili nepotreban posao i oni htjeli njih prevesti da više ne boju kurve. I onda ih je doma vode. Popravlja ih je. Popravlja ti malo. Je, god. Zašto diraš kožicu? Nemoj dirat kožicu uopće. A zake, kako da stane? Pa kad dođeš tamo, onda ćeš si... Ne, ne trebaš 100 metara prije. Novi sad. Da, novi sad, da. Novi sad, moram... Nemoj još. Ne, sad ide. Pa nek ide i sad, kad dođe, onda lagano stisneš kožicu, ne treba. Vidiš da mi treba da naučim to voziti sranje. Pa već si vozila 100 puta. Nisam 100. Po autoputu sam vozila, kuđiš? Da, da. Ti ne trebaš ništa osim gasa. Ja sam Branko Požgajec iz grupe Drugi naši, a vi slušate radio... Petgrad. I Sljeme. Sve se vidi. Je, moram ići na novu žičaru. Da, moraš. Da vidim kako je. Ne znam da li radi, sve kako je bilo nevreme, ne radi cijeli tjedan. Pa rekla mi je sestra... A počela je raditi? A, dobro. Rekla mi je sestra da na groblje ne vrem ići, da su rekli da je po groblju isto drveće popadalo i to. Prošetak, ja mislim da smo. Kaj je to, radio stanica ili to tvoje muzika? To je iz moje mladosti muzika. Radio Nacional. To ti je bivši 101.
got you, babe. Čak je ona Zrinka tu i... I got you, babe. Stara ekipa. Da, stara ekipa. Zrinka, Vrabec. Vrabec, moj zrinka, jel da? Eto, sad sam skoro tjedan dana u Zagrebu i obišao sam okolinu, sad još moram ići u Dugo Selo kod mog Štefa, na Martin Breg. A na Martin Bregu više nema nikada. Nema? Ono da je gore bilo, ovaj... Restoran ona je bio. Restoran nema. I moram reći da me je i Dubravka, i Jadranka, i Hilda su me fantastično pogostili, a posebno... Je, vidim, pogledaj, baš gledam. Ovo ti je austrijska. Je, a da. Posebno moram pohvaliti Jadranku kaj kremšnite napravila. Onda sam znala da ti... To je bilo nezaboravno. A ne, ja jučer, kad je rekli ili boj možda navratili kad idu u Brčko, ja to mi ne je lakše. Da, da, da. I onda ja na večer kremšnite. A ti ste jako brzo gotove. A kore kupiš gotove? No da. Kupim listo kad tijesto. Jo, sad si me znam, ja sam mislila da kupiš gotove u slastičak i čak. Pa listo ti je listo. Pa znam da je listo, ali... Sad si me razočarala, ja sam mislila da si i kore radila isto. Dobro, da. Al fino je bilo, anyway. Kupim ledo, listo kad tijesto. Okrene protva na opak i kore stavi tijesto iz peće. Je. Yeah. Dakle, ipak je radila. Na bocka velica. Da. Kako ne dođe, kad dođe vlako stavio? Kočnica me moči. Kočnica je... A zato što diraš lijevom nogom umjesto desnom. A s desnom moram dirati. Znači, nisam nikad došla. Nisi bila. Ima dućana koju nema u areni, a ljudi su htjeli iznajmiti prostor, odnosno otvoriti dućane i produžili su, odnosno povećali kapacitet sa arenom. Pa nisu Isk, ovaj CC, koji su još? A vi da li rade, gledaj. Ali ne rade svi dućani u areni. Recimo, kad radi, onda rade svi. Pa ja sam zvala za Špar da li radi, da danas odem. I ne radi. Ne. Ali radi ovaj naš Špar kod mene. Danas je radio danas. Danas je radio, da. Na drugu subotu, drugu nedjelju. Onda drugu ne radi. U gradu nije više radilo, sve zatvoreno. Jedno na Britancu je bilo to sajmište. Digne iz grupe 220, ne znam, i veli, baka, hej, ja nisam gospodična. Tako pamtim grupu 220, u početku, jel, posle sam išla na Tulume pa sam ih slušala. Učiš ti, pa ti trešiš ravno. Dakle? Ne, ne može ravno, da sam s tim možem tu da vidjeti. Dođiš za stari Savski most. To biš došlo prešli. Dobro, pre, ali ne znam je li napravljeno, jer su radovi. Je, je. A je? Radi... Nisu radovi, Dobro, to je dao, gotovo. To je trajalo, radovi su trajali 3-4 dana. Ma kak je nije bilo asfalt, taj trajalo je 2 mjeseca. Da, ali ne, ali pustili su ljude da prolaze. A, to je bile su ploče neke, jer su moči dole bile... Rupe. Jedan dan ili dva dana nije se moglo prolaziti jer su bile rupe neke. Ne znaš pek starog Savskog posta preći na tramvaj? Tu kod francuskog kamena, samo ravno. Dobro. Je. Sad smo mu svašta rekli. Je, pa znam je, francuski kamen, to je Napoleon. Kad da, je gradio da, cestu bravo. Za rijeku, onda je tu kamen metao. Je, znam ja nekaj. Nisam onda baš tak bedasti. Onda sam rođen ovdje, baš tak. Viš da se napravim. Da, jesu, dobro, dobro, ja sam... Ali ima znak da ne smiješ na most. Pa ti možeš kao pješak, zato tu ti je najbliže. A, pređeš okay. I odmah tramvaj. Shvatil sam. Shvatil, evo. Pet put mi ponoviš, ja odmah sve znam. Evo, stani tu na pješak. Okej, okay, puno hvala na svemu. Ajde.
Javi se. Da vas još uslikam, da vas vide kako gledate. Super gledamo. Ajde, hvala stare. Za kremšnite, za piće, za ručak. Je. Ćao. I bomo se vidjeli valjda još koji put. Doviđenja. Ajde, papa. Eto, to je stari Savski crveni most, sad su ga pofarbali na plavo. I sad se tu peške dođe na drugu stranu, na tramvaj. I još jedna kuća kaj se zrušila skoro. Evo, pesek isipio vodicu na ovoj pumpi, kaj smo mi zvali Željezni Francek. Čuveni zeleni most nazvan Hendrix. I sad je ovo pješački most. Nekad je to bio jedini most preko Save za aute, a ono tamo za vlakove.
Evo razlog za kad ne vozi tramvaj. Skidaju crepove polupane sa kuće. Tako da vjerojatno ne bi tramvaj tako skoro počeli voziti. Hodam peške, nemam druge alternative. To je Zetov auto. Evo zemlja uzemljena, nema struje u kablu. Tramvaji ne voze. I ko zna kad bi opet počeli voziti. Dobro, nemam još puno do kuće.